Ej, Gršo, nemoj snimati lepite, evo. Snimaj ovo, Evo je Gršo, prvi je basket danas, aj, isključi to, molim te. Evo, isključio sam. Aj, ja ću nešto da snimaš. molim te, Komšo, snimaj, Komšo, molim te. Pa neću da objavim, jebi ga, šta? Pa neću da objavim. Ovo je za ličnu arhivu. Ovako Gršo niko ne proti, možda ga neko zapušta samo. Rešao ja to. Dobro, ne, dođi vod, dođi vod. Ja ću poslati Tegeltiji, pa nek Tegeltija objavi. Da vidite, gledajte kako mladci pika basket. Ali posvađali su se. Hoće što mi izgubimo, da su mi šutnuli 7 trojke jedni. Nije dali ni žvazice. Jebote pasu. A zato Dolence rekao da ne snimamo. Video on osjetio o čemu, video dakle vetar duva. Basket, brati, ti naš sao snimaš. Ali vidiš kako se Stokanić ne buni. Dobre. Kakva leđna tehnika lepte, jevo. Dobro. A kako, sklanjam si ovo je iskustvo. Bravo, Laco. Aj, jeba. Mijan udri ruku. Ja neću lako. Evo, toga nije bilo danas. Čekaj, udri ruku, govori mi, brate. Koži nije. Šta je sad, ne znaš? Praviš se mutak. Ovo svoje faul, proši, faul. Pusti Mariju. Stvarno mi je razočarao si, bre. Bio reci, nije bio faul, gotovo smo sad. Reći što se bojiš, nećemo tući. A još se čuo. Samo moment, Dule. Stanje u redu. Šta? Di si bio? Daj pauzu. Ovo je on go poslodao. Ništa, ovo je time out. Jel imam šta da ubacim ja sad u ovo? Da pauziram, šta? A? Aha. A kvariš mi snimak ti Stokanić, teraj sa kurac. Evo imaš šta da ubaciš u reklamu. Pogledaj Gršo. A? Gdje je ovaj dečko? A, ovoga. Kaču. Gdje je ovaj momak bio do sada? A sada te snimam, jel da? Sad ti dobro, a? Ne, nije dobro, ja ne vidim. Nemoj Karla, ima da ga sprda. Ne mogu. Ćao svima. Bravo, Nela. Gdje si ti? 5-2, zim. Evo, brate, 2 godine. Aj, ja. Ajmo. Ništa me zavađa, ja sam igrao sam, bravo. Evo, ideš. Tako je, Marija. Ajde. Ajde si priznao faul, malo. Nije. Da sam pisao, ne može. Ja znam, Da. Ne, nisi to, oni udri ruku. šta snimaš, majke? Ne, Gršnik je odmah Snimam. koji snima baš. On je tu da prikupi svaki. Ide bok, ja sam nemoj te igraš. Malo, 5-5. Stigne presam. Što oni koji te ne sve bravo na tebe? Gađi foto. Hoći gađa. Ne mogu da se nagrađem, mani meni nagrađima. Bravo, doktore. 6-5. Valjaj, Bulina. Dobro. Ubi ste djevojku, malo, ej! Ja nisam pipao dobro nogu, nisam gledao. Mesari! Ja sam pobjegao. Gdje su Gecene i Satare? Šta je ovo? Pusti, ja sam naše, brate. Dobro, ne, Pusti.
Aco, vidiš zašto nema mesara, pa svi prešli na basket, lepte jebo. Ovo u policiju snima ko iz basketa ide večeras. Ne ide neće biti Nema juti ovo, policija. Pravi policijsku stanicu. to žuti traktor. Nema više. Jer to? Znao treći. Ko je treći? Može. Dve, tri. Leđa. Kako imaju oni i ovi za nas. Posa 6, je tako? Koliko ima? Je to? Da, moraš. Je to? Ma ne. Bravo. Tamo, Aco. Ej, koliko sad? 10-8. 5-8. Liga, Englezi. Brate, mi smo 6. Jednom smo išli I to je to. posle drugi. Furaju se i one maki. Sve po 2 puta. Bojila se. Vidi tu za njom. 8-7. Tako je. Za njih. Čekaj da naoštri noć. A bolje satan. Evo. Ovo ima malo. Dobro, moj. Bravo. Aco, dobre. Ovako, ja jurim do Benka. Ovako se vam plaći pasio, plaći ti spas. Šut. Bravo, ovo si, bravo. Kad se zaleti kao... Pazite, ne prođi. Ne, nemoj ovako. Zaletio se ko buha. Ovako, dobre. A još jednom. Tek na učenči. Ovo je nošena. Kako nosana? Kako nije, brat? Samo igre, gdje je prosim? Mislim sam da se stvarno. Ruke gore. Ne odmah. Ti. Žuti karton. Ide! Aha. Zezaj za njih. Ono kad te usere, vrati 706, svaki nam protiv. Hopa. Gdje se reši? Ajde igrači, tamo se nađe do zemlja za nas. Ruki su klimom i da se vozi kako vozi majka. I bolje da se Vozi imaš posluženje. Kao Titovo na plažu. Roki. Odem Brusel do Božu Beograd. Ire. 20 minuta. Tamo! Marši! Stokani čeo! Ja ne lađem! Nema veze, tako treba pustiš dušama da koš. Treba da pustiš. To se valjda podrazumije. Da se pusti ovaj moment kad on dodaje. Ju, traži jednu botu. Da se urami. Evo ima ovdje baton. Otišao kasa za... Pazi. Dobro, neko. Malo vidim, ne trebate pobijete sami. To se spucali. Beži. Aca se vratio u 2010. Vidi ovo. Nosi! 11 za nas. 1-0. 3. A moguće bre. Nikad nema pre vremena. Već treći. Ništa je. Dobro je. Vidiš, ono znaš. Ajde, nemojte da se plašite, pa neće vam skupiti možda malo trebi. Možda malo. Masnici i to, ali ono sve ostalo je okej. Organi su tu i dalje. Malo će on želu da s nama. Ne, pa baci, kreći. To ne boli. Koliko je? 11-10? Za nas, da. Sigurno. Probijaj. 12-10. Nema trojica, ajmo sad. Molim. Dobro.
Bravo, bravo. Sljedeće, evo. Tu sam igramo mi. Igramo mi sad. Oni pa vi mi. Čekaj, ne bre, igramo mi, ja, Bajak i Katić. To je zašto šuder sa sredine od tablu. Maši! Ne mogu govoriti. Odi. Da probije traži faul. Sve par faul. Bravo. Dobro. Bravo Mio! Ovo nema luk. Mislim da je nerešeno, da je 3-3. 2-2. 2-2, dobro nerešeno je. 4-2. Nastavi. Dobro si setila više da jedna uđe, brate. Znači, prošli su sve bez veze. Bravo. Jeste. Uzmi. Ajde. Ne samo dvojku, znači, dođi s ove dva. Aut! Jeste, veći gas. Čekaj da se vrati. Nemoj. A malo pre... A Čekaj, malo pre kad je... A malo pre bilo satara. Dobro. Jel, malo pre bila sekira. Uzmi ga on tu. Nije, ipak nije Aco pravac. Dobro, sad će vam doći. Odmah. Vrati. Ništa, nek ide. Aj, jao. Ima zabeleženo, brate. Ima zabeleženo ovo. Ovo je za sud, Ovo ima elemenata za krivičnu prijavu. Ti Gršo, A? ti me šalju policiju. Ne može šta da šaljem, ovo mora bre po službenoj dužnosti. Ovo čim objavim, Zagorka Dolovac mora da reaguje. Ovo kad ulazi po prase u obrke ga vata. Kad uvati Jokšir iz 13. obora. Kad uvati Jokšir. Pusti sajlu pa kad je vata. Ko general? Tata prase, stani prase moje. Kad Jokšir iz 13. obora tamo uvati. Aj, jebe me mater više. Ti moraš. To je to onak samo kad je težak. Aha, Samo kad je težak. aha. Dule, i ako daš, ja ću staviti naslov kad nema Miloša i Dule kolo vodi. Pobedite ih, imate picu od mene i Kjurine istog trenutka. Kad već Grša snima, da imamo i dokazi materijal. Imamo mi dokaz, šta se ovdje je bio pokušaj ubistva, Šeper. Gazda liniju života mu! I Dobro, jacu nemaju život, barem jebemo masu. Kaže Gazda, i to još napolju Gazda. Aj Marija! 3, jacu, 3. Ne daj loptu nikome, ne daj loptu, ne daj. Imaš pravo. Eto, ajde, idi, ajde. Bravo, Nela! Dobro. Zabeleženo je, zabeleženo. Evo objavit ću, jer mislio sam, ovo moram, ja moram ovo da objavim. Ovo moram da objavim. Evo ja vratio usporeno, nije faul. Vrati da vide, ej! Nema veze. Izbroće ti Nelinih 4 pre toga. Aha. Sram se bilo, bre. Ja ne bih to sve duplo! Odmah mi je ošao. Ajde u kilu. Bravo Mio. Ajde. A daj, bre, ne. Znaš da si nama dala za podršku. Ne vidiš šetere, nema laka. Koliko treba? Nisam bio, ne bi verovao. 13 minuta već traje, jebeš u mater. Traje ko fudbal da igraju. Sad je gotovo. Čekaj, šutni Jaco, pa šta ćeš drugo? Budi heroj. Dolac, korac. Idemo! Korac je bio. Iz tvog čoška. Evo. Ne! Ubit će. Ajde Mio, više u kurac. Sad ja se kiviću s preuzimam sa ovo. Pa šta, on se izborio za sve i sad daje. Idu blok! On je zaslužio poen. Jedan nam treba, neću da žvake, ne trebam.
Al vas je otresla ko sline lepte jevo. Aj, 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 idite kući, idi na njivu. Gasi, A, lepte jevo. A Dule, pa moraš vrati svoju kilažu, Dule. Dule, moraš vrati svoju kilažu, lepte jevo. A? Ide! Ja, divali ste ih, des. Metni, metni, metni. Faul traži. Ko traži faul? Ko može tražiti faul? Aj, jao. Aj, jao, brate, mili. Sve 50-50. Pa gdje šta traži? Ima čovjek snima, vidjet će. Aj, jao. Borba je prolazna, klasa je večna. Kad nema Miloša i Dule kolo vodi. Sve 50-50 situacije na